Mihajlović u sredinu, Mihajlović u večnost. 4. februara na proleće premijeri Crvene zvezde protiv Vojvodine sve bilo u znak legende Crvene zvezde Siniše Mihajlovića, koji se nažalost oprostio od života i sišao sa životne pozornice zbog teške i naporne bolesti s kojim nije uspeo da se izbori. Istog dana i zvezdini dečaci, rođeni 2013. godine, su odigrali svoju utakmicu podignutih krakna, upravo u znak i sećanje na Sinišu Mihajlovića. To je tema današnje emisije Priče škole, a naravno razgovarat ćemo sa trenerom naših mališana koji imaju 90 godina u pitanju šestorčo štaba Ognjen Purić. Dobar dan i dobrodošli. Pozdrav tebi i svim zadašnjima. Utakmica Fair Play lige, isti dan kada su nastupali naši prvotimci, stigli su novi dresovi, momci su izašli na teren podignutim kragnama. Kako je izgledao taj dan za naše momke rođene 2013. godine? Pa jeste, svi smo očekivali nestrpljivo tu utakmicu i iskreno ja, moj kolega i dečaci. Negde sam im već nagovestio da smo dobili dresove nove za njih sa kragnom. I eto, prva asocijacija je bila da podignu kragne i da odigraju eto tu utakmicu u čast Mihajlovića. Pretpostavljam da je to izgledalo spontano, onako, veoma. Ušli ste u slačionicu i saopštili im tu vest. Kako su i oni prihvatili to? Jeste, negde pozitivno sam se ja iznenadio koliko su eto i oni, koliko su upoznati sa Sinišom, gde je igrao. Ušli smo u slačionicu, onako nisu ni oni znali o kojim dresovima se radi, onako raspoloženi došli, očekuju koji će dres da bude. Kad smo izvodili dresove, videli su sa kragnicom, ja kažem, slobodno podignite kragne. Već vidim da je par dečaka onako odreagovalo pozitivno i rekla to zbog Mihajlovića. Tako da posle smo popričali i rekli da je to u njegovu čast, da ćemo odigrati celu utakmicu podignutih kragni. I eto, kažem, spontano se sve desilo. Kako su oni to prihvatili? Rekli ste da je bilo pozitivnih reakcija, ali koliko su upoznati, evo, recimo, sa Sinišom Mihajlovićem, jer mnogo njih, tačno, niko nije bio rođen kada je Siniša već i završio igračku karijeru. Jeste. Onako smo pre utakmice popričali sa njima, pitali koliko znaju. Bilo je odgovora i da je igrao sa podignutom kragnom i da je igrao u Italiji, da je igrao u Zvezdi pre svega, da je veliki zvezdaš, tako da i oni su se informisali negde na YouTube, društvenim mrežama i već su upoznali sa likom i delama, tako da kažemo, Siniša Mihajlovića. Kragne su bile podignute, a ko je uzeo broj 11? Ko se uhvatio za 11? Pa to je neki naš odabir. Nama, eto sad u ovom uzrastu, po pozicijama se i dalje gleda. Po pozicijama, tako je. Negde smo im davali te brojeve. Nije sad toliko bio akcenat na broju koliko na nekoj njihovoj svesti da im i mi približimo više Mihu, šta je on bio, koliko je učinio za Zvezdu i koliko je zvezdaš bio. Pravi trener, tačnije svaki trener, može da uoči kako su njegovi igrači raspoloženi već na zagrevanju. Kako je ono proticalo i koliko je zapravo ta kragna i motivisala da čak i da igra? Jeste, dosta motivacije tog dana, novi dresovi, podignute kragne za Mihu i mogu vam reći jako pozitivno, onako su bili baš motivisani i odigrali tu utakmicu, onako jednu od boljih od prethodnih možda eto godinu i po dana. Ja znam da je rezultat bio jako visok u korist naše ekipe, nećemo ga naglasiti ovaj put tačno. Motiv je bio tu podignute kragne, znači suma, kada podvučemo crtu, zaista jedna lepa atmosfera i zaista jedan lep gest koji su dečaci prihvatili. Koliko ste i vi ponosni na njih sa te strane? Jeste, jako sam ponosan, jer su onako to lepo izneli celu tu utakmicu, da mi negde nama nije inače rezultat u prvom planu koliko razvoj samih igrača i oni su toga svesni i trude se da budu sve bolji i bolji iz dana u dan. I tu utakmicu su baš odigrali onako rasterećeno, pozitivno i eto, ono što je nama bio cilj jeste da jednim tim malim gestom ulepšamo isto taj dan kad je odigrao prvi tim protiv Vojvodine. Tako da zadovoljan sam sa njima kako su izneli pre svega eto taj dan. I pretpostavljam da ste veoma zadovoljni što su uopšte u sferi to interesovanja, jako zanimaju se za fudbal, za igrače Zvezde, za sve ono što je, da kažem, zdrava priča, sportska.
Apsolutno, znači nije samo akcenat na eto tom, upravo što sam rekao malo pre, razvoju njihovom futbolskom, već i negde podizanje svesti šta je Crvena zvezda, ko igra u Crvenoj zvezdi, kakvi igrači su prošli i negde eto približiti njima kako negde izgleda igrač Crvene zvezde, da bi oni negde u nekoj njihovoj budućnosti, nadamo se, ako nastave se bave fudbalom, došli i možda približili se toj nekoj tački kao što je bio Siniša Mihajlović. Naravno, ne može niko više da bude Siniša Mihajlović, ali bar da ima neko svoj pečat u karijeri. I evo za kraj, da li je, da kažemo, ovaj gest u znak Siniša Mihajlovića samo jedan primer kako bi trebalo sa mladim fudbalerima postupati? To su jako mladi dečaci, imaju 9-10 godina, upoznaju se sa fudbalom, sa svetom, sa sportom. Da li ih treba tim putem voditi i edukovati u pravcu fudbala? Apsolutno, pored nekih fudbalskih stvari kojih učimo na treninzima, između ostalog se bavimo apsolutno nekom disciplinom, odgovornošću, gde moraju da budu svesni da sam dres i grb nosi veliku težinu i da moraju da se konstantno bore sa tim i da jednostavno do omladinaca, kad pričamo u omladinskoj školi, do omladinaca da moraju konstantno da podižu lestvicu i da napreduju, da ne mogu da padnu, jednostavno moraju konstantno budu u fokusu i da razmišljaju o tim stvarima. Tako da, eto, to je onako negde ukratko što se tiče nekog rada u bazi čime se mi bavimo. Vama hvala puno na izdvojenom vremenu. Pohvalit ćemo se na navijačke strane zaista gest vas i vaših fudbalera i naravno poželiti mnogo sreće u svim takmičenjima i svim izazovima koji vas očekuju. Hvala. Dragi zvezdaši, mogli ste da vidite pravi primer onoga što su radili dečaci rođeni 2013. godine, koji su svoju utakmicu minulog vikenda u znak Siniše Mihajlovića odigrali sa podignutom hragnom na dresu Crvene zvezde. Ovo je bilo još jedno izdanje emisije Priča škole. Vi svakako ostanite uz kanal naše televizije.